Jedna od ove dve patike će apsolutno obeležiti 2025. godinu. A tu patiku ostavit ćemo za kraj. Prva patika koju imamo jesu crne Cavs Jordan 4. Prva stvar koju dobijamo jeste ova Cavs zahvalnica. Dobijemo ovaj dust bag, ali iskreno mislim da ga nikada neću koristiti. Evo kako izgleda patika, materijali su perfektni. Ako ste gledali moj prethodni video, pokazivao sam sive, ali ove imaju jednu mnogo bolju funkciju. Kod ovih patika John svetli u mraku i jako je cool. Evo kako izgledaju pored sivih, iskreno nisam ni testirao sive da vidim da li one svetle. Ako želite njih da testiram, pišite mi u komentarima. Moja ocena za ovu patiku 10. A patika koju sam ostavio za kraj je novi Travis Scott Fragments koji je namenjen za 2025. godinu. Iskreno, ja kada sam video kako izgleda i kakve su boje, morao sam da ih kupim. Evo kako izgledaju, cele su urađene od bele kože i imaju plavi znak. Imaju isti ovaj kod koji su imali i stare Fragments. Ovde na koži ima ucrtan logo Jack i imaju ovu buškicu koja izgleda jako lepo. Ovo je najbolja PK 4.0 verzija. A evo kako u poređenju izgledaju stare Fragments, a evo kako izgledaju nove. Pišite mi dole u komentarima koje vam se više sviđaju. Iskreno, ako neko voli Travis Scott patike, to sam ja i mislim da mi sada zvanično fali samo još dve boje u kolekciji. Ako želite da vidite detaljnije slike ovih patika, to možete uraditi kod mene u Discordu. Ako želite da podržite moj rad, najbolje što možete uraditi jeste da kliknete follow. Ćao!